Nekadašnji svakodnevni ritual prelistavanja novina uz jutarnju kafu nije iščezao ni danas, uprkos internetu gde se brzo i lako može doći do različitih informacija i gde se mogu pročitati sve vesti. Iako su mladi više skloni modernim tehnologijama, starije generacije po navici više vole da o zbivanjima u svetu i kod nas pročitaju u novinama. Od 72. godine samo kupujem novosti. Moji roditelji uglavnom kupuju štampu, pa nekad pogledam ja. Slabo, šta ja znam, gledam televizor i to mi je dovoljno. Bez obzira na tablete, telefone i sve što možete pročitati online, ipak i kad čitate novine, to mnogo bolje. Svaki dan kupujem od ponedeljka do nedelje štampu i čitam. Ne kupujem, čitam u kafićima kad sedem. Imam telefon, na njemu pročitam šta ima i to je sve. S obzirom da se vesti plasiraju i putem interneta i televizije, novine ipak i dalje imaju svoje kupce i njihova prodaja je zadovoljavajuća. Još uvijek aktualne i prodaju se solidno, isto vrlo, vrlo možda malo zanijansne su slabije, uglavnom srednja i starija populacija kupuje, mlađi uzmaju sportske novine, tako da nije loša prodaja. A i zavisi dosta od događaja u Srbiji, u svetu, onda je veća potražnja. Interesovanje postoji, ali u zavisnosti od kupovne moći sugrađana tako ide i prodaja. Mnogi pitaju da samo prelistaju novine pa da ih zatim vrate, a ima i onih koji ih kupuju svaki dan.